Rešila je. Marijana Zonjić je diskvalifikovana malo pre toga je bila u kratkoj vezi sa Stefanom Kandićem, koja je prekinula jer nije bila spremna za novo ljubav posle Radeta Lazića. Međutim, nešto se očigledno promenilo, pa je sada definitivno promenila mišljenje i spremna je za ljubav više nego ikada. Ja se ne šalim, mrtva sam ozbiljna, nema njemu povratku u Crnogoru, ja ću njega da usvojim kada izađe, rekla je ona. Mi smo pomislili da se šali, jer kada je bila u realitiju nije bila nešto specijalno zainteresovana za njega, pa ga je uduvala žestoko nakon samo jednog dana, ali sada se, kako se čini, pokajala. Bolje bi mu bilo da izađe što pre, rekla je Marijana Zonjić.